Dobro veče. Dobrodošli u TV specijal Dođite na stadion. Vratili smo se iz Amerike, pripremili smo materijal koji će na svoj način posvedočiti ovoj po mnogo čemu jedinstvenoj poseti. Pripremili smo i ekskluzivne intervjue koji do sada nisu emitovani. Ovo je 48. izdanje TV specijala Dođite na stadion. Dobrodošli u danas Conference Center. Od 23. do 28. aprila bili smo u Njujorku i Filadelfiji, uradili smo 10 intervjua, obišli 7 različitih stadiona, sledi kratka prezentacija iz koje možete videti koliko je izazovan i složen, ali nadasve i uspešan bio naš boravak u Njujorku i Filadelfiji. E, sad idemo na nešto drugo, da vidimo šta je. Količina materijala koju smo snimili u Americi daleko nadilazi našu mogućnost da u jednoj ili dve epizode to sve emitujemo, tako da ćemo od ovog izdanja našeg TV specijala Dođite na stadion krenuti sa sistematskim analiziranjem i predstavljanjem jednog po jednog sagovornika i jednog po jednog intervjua koji smo tamo realizovali. Prvi sagovornik koga ćemo sada predstaviti jeste predsednik američke MLS lige Mark Abbott, čovek koji trenutno predsedava jednom od najaktivnijih i najagilnijih sportskih takmičenja u Americi, liga koja trenutno ima 18 klubova, svi ti klubovi grade velelepne fudbalske stadione, nijedan od tih stadiona više nije takav da se može smatrati usputnim ili uzgrednim, to su stadioni vredni od 120 do 200 i više miliona dolara. I koriste se, naravno, isključivo za fudbal. To što se koriste isključivo za fudbal, a ne za bejsbol ili neki drugi sport, naravno ne znači da ti stadioni nisu multifunkcionalni. Upravo suprotno, svi stadioni su multifunkcionalni. Svi na ovaj ili onaj način imaju komercijalne sadržaje. Zašto je to tako? I šta uspeh fudbala u Americi može značiti za uspeh fudbala globalno? Sledi intervju, a nakon toga i analiza koju smo pripremili za vas. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom današnjem izdanju našeg TV specijala Dođite na stadion. 31. maja na programu je naša jubilarna 50. konferencija pod nazivom Privatizacija investicije u sportsku infrastrukturu. Generalni partner te konferencije biće ambasada Velike Britanije u Srbiji. Već od sledećeg broja, pored naših izveštaja sa stadiona u Njujorku i Filadelfiji, pripremit ćemo i kratke najave tog događaja koji će po mnogo čemu biti značajan i pokušati da osvetli vezu između transparentne privatizacije sa jedne i adekvatnih investicija u nove stadione sa druge strane. Hvala vam na pažnji i prijatno.